ja sam ušla u hiruršku menopauzu. Moj organizam je naglo gurnut u to. Moj sledeći korak jeste vratiti se nekoj redovnoj fizičkoj aktivnosti da bi telo prosto imalo i dovoljno energije da iznosi dan. Možda ne nužno osoba koja kroz to prolazi, ali njeno okruženje to gleda kao neki snapshot, kao da bio je neki problem, evo mi smo sad operisana i evo bila je terapija, završena priča, šta sad mi oko toga ima ponovo da nešto dugo pričamo, završena je tema, život ide dalje. A zapravo postoji stalna ta potreba da čovjek uvijek to negdje tu stoji i sa tim mora da se nosi. Problem jeste zato što u ovakvim situacijama ja sam ušla u hiruršku menopauzu. Moj organizam je naglo gurnut u to, zato što su izvađeni i jajnici pored toga koji proizvode hormone. I sad tu negde nadbubražne žlezde daju neki testosteron koji će davati malo kao neke energije organizmu, ali prosto organizam ga malo transformiše na drugi način i ja ostajem bez toga. Zato je po meni moj sledeći korak jeste vratiti se nekoj redovnoj fizičkoj aktivnosti da bi telo prosto imalo i dovoljno energije da iznosi dan. Jer dolazi do onih valunga, znojenja zbog tog naglog pada hormona, do nekog zamora, ali generalno ta menopauza nosi i promene raspoloženja i nesanice sa sobom i svašta nešto, što generalno vežbanje može jako puno i lepo da predupredi. I ja sam se raspitivala za hormonsku terapiju, da li ja mogu, međutim rekli su mi ne zbog vrste tumora koji je bio, da meni hormonska terapija ne bi u tom smislu služila i može da izazove neke posledice, tako da ja moram da se nosim sa najprirodnijim mogućim stvarima, znači biljna suplementacija, vežbanje, dovoljno sna, mindset, eto to su neki moji lekovi.